ali ne smiju da imaju veću energiju od nas. Ima dva minuta, ima osim do kraja, postigne taj malo. Znači, moramo da igramo break screen, znači brze napade, prvo damo lak koša, moramo da obranimo nešto, bre. Svi gledate loptu, bre, niko ne gradi, bre. Ajde, ima vremena, ajde. Ajde, ajde!